ne vidim, jer svako je slep na svoj način. I pritom premalo kijam za čoveka koji je i previše alergičan na ljude. Drže me ovde čisto radi provere, preventive, a ne znaju da je u stvari veoma ozbiljno. Elizabeta, ležim u bolnici i umirem. Umirem u želje da te vidim, a oni kažu ništa ozbiljno. Doktori vrlo dobro znaju, volim te i voleću te dok nas smrt ne sastavi. Mislio sam da držim konce u svojim rukama, ali su mi pomrsili konce. Celog života bio sam šnajder. Radio sam platnima kao kojekakav zaluđeni slikar. Šio sam, a drugi su mi krojili sudbu. Eli, sećaš li se one haljine od filmskog platna, što sam ti sašio, jer tako si to proglumila. Ljubav. Vidim te kako me čekaš sa raširenim rukama, pa kao dete se zatrčim. Zatrčim, sapletem se i prospem neku mudrost ili glupost nekakvu, a ti se kikoćeš i smeješ. Kao kad ti prospem po haljini ceo krčak proleća, razlete se boje ko ptičice, a ti kažeš, ne, to nije mrlja, to je umetnost. Ležim u bolnici i pišem ti. Pišem, jer od nečega se mora umreti. Umirem, umirem, o nečemu se mora pisati. I vidi me sada, umirem ovde gde sam se rodio pre 80 i kusur godina. A oni kažu, radi preventive, ništa ozbiljno. Ništa. U ovoj sobi što miriše na jod i zelene jabuke, sa prozora se vidi park i golubovi kako sede na klupicama, bacaju mrvice i hrane penzionere. Vidi se i reka, čuje se žubor, krekeću žabe, a male ljigave gliste sa štapovima u rukama kače ljude na udicu i spuštaju ih u vodu. Buncam. Hej, Eliza, molim te, jer jedino ti si mi dozvolila da ti onako prstima dodirujem najintimniji deo tela. Dušu. Ispod vode se ne vidi ništa.